Dobar dan svima. Hoću da probam da istražim ovde sa engine-om jednu poziciju koju ljudi često igraju na takozvanu rusku partiju. To je znači kad uzmete ovde, igraju potez skakač c6. I sad ako odigrate recimo skakač jede c6 i recimo hajde da nastavimo sa d jede c6 i nekim recimo potezom skakač c3, lova c5 varijanta. Sad već postaje u vazduhu zanimljivo da u nekim momentima možda može da ide skakač g4. Međutim, vi ovde sada već možete da odigrate lova c4, što je potez koji šta više odmah dozvoljava skakač g4. I to je prva bitna stvar ovde na što treba obratiti pažnju. Znači, skakač g4 je potez koji ovde ide i ako vi prosto ovde rokirate, ide dama h4 sa pretnjom mata. I sad na potez h3 ide lovac jede f2. I sad kad uzmete top jede f2, dama jede f2, već je praktično partija gotova. Znači, lovac c4 je ovde greška. Ja sad mogu da uzmem i da se vratim ovde. Znači, u ovoj poziciji skakač c6 je loš, uzimanje, ajde, uzimanje, skakač c3, lovac c5, sad lovac c4 nije najbolji potez, najbolji potez je h3. I sad, recimo, u ovoj poziciji ovde mi postavljamo pitanje šta je ovde ok igrati, recimo, posle neke prirodne rokade. Da li sad, recimo, ide lovac c4? Vidite da i sada lovac c4, što deluje kao prilično prirodan potez, nije najbolji. I ovde ide, recimo, sad potez b5, gde kaže da je najbolje sada da se odigra lovac d3 i onda posle top e8 ovaj je napadnut dva puta, recimo odigram neko dama f3 i sad ide b4. Znači, taj neki motiv da se ovaj skakač otera i taj skakač, recimo ovde sad ako napadne lovca, idemo lovcem na d6, ako rokada sad se igra i zanimljivo je da čak ide ovako neki potez g5 sa idejom da se nastavi i sa g4 verovatno. Što je onako dosta zanimljiva varijanta. Tako da vidite da ovde u ovom otvaranju čovjek treba da bude jako, recimo, obazriv. Znači, ako ide ovo uzimanje skakač c3, lovac c5, znači u ovoj varijanti ako recimo sada odigrate neki potez poput d3, tu ste sa skakač g4 već u problemu, zato što morate da igrate lovac c3, skakač jede, f jede, lovac jede, i sad nakon recimo poteza dama f3 može čak da igra i lovac d4. Tako da na ovom nekom otvaranju ipak čovjek mora da bude obazriv. Znači, ovde konkretno ono što treba da vidimo, ja se izvinjavam, da skakač c6 nije sjajan potez, ali nakon uzimanja, ako uzme dc i ako igrate skakač c3, nakon poteza lovac c5, ono što je tu bitno, da je H3 jako bitan potez, znači da u svim tim nekim varijantama sprečavate ovde skok skakača. Ništa, toliko za ovaj video snimak.